Bojkot se ne najavljuje, nego se bojkot samo ostvari. Videli smo danas vaterpoliste koji su potpisali njih 11, mi od sad ne igramo za reprezentaciju, dok god je Soro tu, kraj priče. Nema najave, nema ništa. Znači, 11 najboljih vaterpolista od 15 je to potpisalo, mi ne igramo i ćao. U tenisu imamo drugu situaciju. Ja mislim da je ova najava bojkota samo pretnja. U istoriji tenisa smo imali 2 bojkota. Da ja znam, Pilić i drugi je Billie Jean King, kad su se borili za jednaka primanja između muškaraca i žena. Tad je ceo taj krug VTA krenuo da bojkotuje i tako dalje i tako je zvanično i formiran na kraju VTA po ugledu na ATP. Znači, za koliko godina tenisa mi smo imali 2 bojkota koji nisu bili mi ćemo da bojkotujemo ovo ono. Ne, konferencija, mi bojkotujemo, kraj priče.